Postoje javne ličnosti, zaštićene ličnosti, problematične ličnosti. Postoji i psihologija ličnosti. A kako zakon reguliše zaštitu podataka o ličnosti prema rečima ličnosti koja je zadužena za njegovo sprovođenje? U našem ustavu piše obrada podataka o ličnosti uređuje se zakonom. Dakle, samo zakon. Dakle, uvesti i urediti obradu podataka o ličnosti podzakonskim aktom nije u skladu s ustavom. Ali zakona nema, iako bi ga po ustavu moralo biti. Da li je razlog nedostatak vremena ili nekome baš to odgovara? Srbija ima strategiju implementacije evropskih standarda zaštite podataka o ličnosti u svoje pravne. Ima je na papiru. Pod, neću reći pritiskom, ali eto, pod uticajem javnosti vlada je tu strategiju usvojila. 2010. U roku, leto, nemojte me držati reč, krajem leta, sećam se toga dobro. U roku od 3 meseca trebala da usvoji akcioni plan za realizaciju te strategije. Mi smo na kraju januara 2015. akcioni plan nikad nije donet. Dok naše ličnosti čekaju da njihove ličnosti donesu zakone, postoje neke ličnosti koje imaju pristup našim ličnostima pošto ih snimaju kamerama, što ponekad može da bude nezgodno ako ste snimana ličnost. Kao u video snimku koji je sačinjen kamerom MUP-a za kontrolu saobraćaja. Hit tema ovoj zemlji je video nadzor. Snimaju nas 100.000 kamera. Najavljuju nam 1000 novi. Evo, dobit ćemo ovih dana, čujem 860 u Bus Plusu. A nemamo zakonski pravila o tome kako funkcioniše taj sistem. Ko vrši video nadzor? Kako? Koliko dugo? Kome daje podatke? Kako ih distribuira? Ko ima pravo uvida? Ko je odgovoran što neke ličnosti može da snima svako, a neke ne može niko?